ti ne ide? Pokaži mi ponovo. Imala si 3 pokušaja, a ja sam imala 2. Ali ja... Slušaj, nema posebne obuke samo zato što si princeza. Ovakva vežba je vrlo teška, za tebe isto kraljevstva. Plemkinja mala, nežna i slaba, na težak rad ne navikla. I stvarno nije za šalu, teško je rizično, jer nema posluge tu, sve sama moraš snažno. Kad hoćeš sve štititi, da budeš potrebna si. Jaka ti, jaka ti, jaka ti. Devojčica ta na koju misliš, u mašti tvojoj živi znaj. Jer baš je slaba i vrlo smešna, al takva stvarno nisam ja. Jer ja sam vredna i jaka, breg ne sprečava me. Vidjet ćeš grešku svoju kada dokažem se. Kad ispit položim taj, pokazat ću jer ja znam. Jaka sam, jaka sam, jaka sam, ja jaka sam. A moraš da budeš više od nežne princezice. Pa sumnjaj koliko želiš i stalno ti ljuti se. Al kada pokažem se, ti tada sve shvatit ćeš. Jaka sam, ja jaka sam. Jaka si, da li jaka si? Jaka sam, da li jaka sam. Uspela sam! Ne baš.